mislim da je to, da je dosta za danas, jer šta se desilo? Nekad pucaš 400-500 fotografija da bi dobio jednu da valja. A sad čim sam ušao u kolodvor tamo, u onaj hol, stajala je ta žena i znao sam da će fotografija biti tip top, samo je bilo potrebno da spucam ugao koji treba i to je to. Evo pogledajte ovu fotografiju i zatim pogledajte ovu fotografiju. Mislim da nemam više šta tražiti za danas. Ono, fakat to je to, dosta za danas. Ali idemo na početak.